Evo nas ponovo u ovom jednom mjestu stopiramo ovaj gradski prevoz za Miljevinu. Što ćete u Miljevinu? Šta ćemo u Miljevinu? Idemo u Rudnik gore da radimo. Idemo da tražimo posla u Rudniku. Mislim goća poloć imamo posla u Rudniku. U Rudniku. U Rudniku, šta ćeš? Nemamo izbora, šta ćeš? Nemamo izbora, sad Blagoviću, ti prvi bacaš prvi. Ajde. Evo goći ovog kamiona, ova ide u Rudnik 100%. Ne ide u Rudnik, Evo, baci prvi Blagoviću. Ovo to je ta firma. Probaši. Neće ni da vam stanu. Da bo ja podinuo manj. Moje baba reći. Pa šta to vola, vidi? Šta je ovo moja baba reći što ja stanu? Da bo nam kuća na Bosnu. Ja te majka čaka kuća. Sad mora ga klijeta. A sam sjedi što je fali sad. Jes. Neće, nije. Ne, da bo da mu da Boši, ajde se uktam. Evo kombija, sad ću ja baba u kombiju. Ja, idemo malena, život će pred nama. Vidi ga. Ajde, hoće baba u pembiju da se uči. Onaj, ja mislim da je ovo jako, evo vidi. Daba. Neće ni pembiju da nas stanu, moja baba. Neće, ne. Moja baba ruku da se potipa. Da je kakav čovjek stao. Evo na prevoza. Mogole cure tamo. Mogla cure slava. Evo onda svoje Miljevina da tražimo posla. Ide su u Miljevinu. Neće u Miljevinu. Baba voza se Košar, počasti. Problem je, nema manj. Bode ti sačuvaj. Sa vas smo se ponadali. Ovaj ja mladić, ovaj. Skakimo na poslu. Gdje radi? Gore vidimo rudu radi. Šta radite vi? Gore kopamo rudu. Kopa rud kada rud. Traži bugaj, traži mjesto, zlato, sve. Šta traži? Malo ono i dolo. Moja baba. Ja da. Ja. Ja se da vidim gore sa nastavnikom, Evo vidi ovaj nam nestane. Ja sam jako razočaran. Sve u to stanje. Početki autoprevoznika i gradskih saobraćaja. Blagović. Nema, moramo čekati gradskih saobraćaja. Neće. Jeste. Šta ti mislite, Blagović? Vidi. Šta ti misliš na ovaj bezobrazno to? Ovo je stvarno bezobrazno. Eno i spasa, joj, stopira i on. Znaš šta je spalo? Znaš šta je 100%. Znaš je prosveta šta je? Štedi pare. Štedi moj goriva, ima Renault Megane, ja što ja. Skup benzin, brat. Moj spas. Što nije ugradio plin. Moj spas je moja propala budala. Evo nam, još jedna. Evo Joki, hoće Joka da vide. Evo autobusa. Evo autobus, ide gradski prevoz. Nije ovo gradski prevoz, da li će nam stati ovaj gradski prevoz? Evo sve, idite džabe. Idi baba bajbi. Baba bona idi. Da gasim, brat. Nemoj onaj pjan bola, nemoj njega. Pjan, vidi ga kakav je ubio se majicu da boda. Što si pjan, tako? Bog se ubio, vidi ga, svika baba, gdje su? Ej bola, vidi. Stari se, ej! Vidi, prođe od bus. Ne mogu da vjerujem. Pa gdje ćeš ti? Ajmo. Nema, sve će. Ma ti moja baba neće, stani nisi. Neće ni autobus. Ovo je onaj komercijalni se plaća. Neće niko da stane. Imamo onaj gradski prevoz. Evo mi čekamo gradski prevoz. Evo je neki. Čekamo gradski prevoz da iskoriju. Ja sam prije onaj korak udobno Šta će moja baba? Pa onaj pjani cvika. Upade. Mjesto zauzeo. Čekamo gradski prevoz. Mjesec dana džabe. Jes. Tako ti to, jes. Čekaj bude gradski prevoz. Pa još šta ćeš i ja hvala? Šta ćeš? Ja štaš? Kako je to burek? A, To burek? jes. Masa, nema tako.
Ne valja to za kolesterol. Nemam ga. Nema. Nemam pritiska, nemam šećera, nemam Ovo kolesterola. je pitak djete sa 160. Kad se djevojka kaka posapate. Jes. Dobro to. Posvoje kad ga ufati, Ovo kaka. ta pravo se spusti. Pa treba da se digne valjda jebe on. Bode sačuvaj, ovo kod ovoga je sve naopak. Pusti pritisak. Jede burek. Ne Ja daj. to burek? Ne dajte se. Nije. Krompirša. Ne dajte se, ženske su sad i opa. Jesu. Je, kako nis, ooo. Opa, Gangnam Style. Hoćemo kući, šta ćemo, nema nema. tema. Nema. Gradski prijevod nas izneveri opet. Opet da se izneverio. Znaš, način. Sramota, Način sramota. nas opet izneveri. Stvarno više nema smisla. Ovo nema smisla. Razočarali smo, ja. Odo u sud da se žali. Kome je u sud da se žali? Točno. Kome? Idem se doći. Kadija tuži, kadija tuži. Moja baba kadi. Kadija ti sudio, kadija te tuži. Jes, moja baka. Eto, to je.